Iako se stalno priča da Srbiji preti odliv mozgova, postoji jedan mozak koji ne samo da se uopšte ne odliva, već se iz njega stalno preliva, a niko to da počisti. Reč je naravno o Željku Mitroviću, koji iz nedelje u nedelju pokušava da ubedi i sebe, a i nas da je srpski Elon Musk. Ove nedelje je kod Dee i Sarape ekskluzivno otkrio šta mu je sve padalo na pamet. Mi zaista želimo da ostvarimo što više pameti da ugradimo u te naše dronove i naše proizvode i da se to primeni ovde, da na neki način pomogne svima nama u meri koje je to moguće kao ti proizvode. Ovo je bilo na moju adresu. Sam ja insistirao, čak sam i lično projektovao podmornicu iz koje izlaze ovi dronovi. To je dobro. A onda mi je Miloš rekao, znaš šta, naše reke nisu baš dovoljno duboke da mogu da, to jest njihova dna nisu toliko duboka da mogu da... Jeste čuli Sarapu? Ovo je dobro, ali ne, kolega, ova podmornica nije ona dobra podmornica na koju vi misle. Rakija u pivo. Ovo je... Nema veze. Ali ovaj insert je dokaz da u Srbiji definitivno nema dovoljno dubokog dna kada su zamisli Željka Mitrovića u pitanju. Ipak, popularni DJ Jax nije pričao samo o neostvarenim projektima, već se potrudio i da demonstrira jedan novi za koji je teško reći da li je propao ili nije. A samo prvo kažete šta pokazujete? Kako? Znači, projektile ispadaju iz drona. Čekaj, stavite. Šta se pokazuje? Ja ću da stojim ovdje, ali tu blok da padaju. Imamo dva mehanizma, prednji i zadnji. Oba mehanizma imaju po 6 mina i sada ćemo da pustimo... I svaki mehanizam je toliko lak da ga možete držati jednim prstom. Ok, verujem. Može, idemo? Ajmo. Preciznije. To je preciznije. Dobro, a ti... Evo, ovo nisu prave granate, nadam se. Samo se zna ko najviše veruje. Nadam se da ovo nisu prave mine. Miloš je pobegao. Ovo su prave, da. Ovo su prave mine, da. Ali bez brige, hvata ih potpuno prisebni i trezveni i normalni čovek. Pa kud ovaj sistem protiv vazdušne odbrane nismo imali 99. kad je NATO udario? Pa da se Mitrović rastrči gde god stigne. Ili još bolje, na onom raketnom skejtu. Pa skupi ovde, skupi ovde, skupi ovde, skupi ovde. Naravno, trenutno su u zemlji i regionu malo povišene tenzije, pa je logično da dron izbacuje bombe, ali u mirnodopskim uslovima ovo može imati i drugu namenu. Ja sam siguran da bi uz male modifikacije iz ovih cevi mogle umesto mina da se izbacuju sarme na radost, recimo, kolege Sarape, koga zamišljamo kako ih umesto Mitrovića radosno dočekuje, ali ne ovako, nego ovako. Evo ga, evo ga. O, propusti ih par štetna greota. Jedino što kolega Sarapa verovatno ne može da čučne. E sad, naravno, ostaje pitanje zašto se lik koji je ozonirao zaposlene i koronu lečio fantom uopšte bavi proizvodnjom oružja? Mislim, je li to baš bezbedno? Mi, da kažem samo istorijski kako smo krenuli, mi smo krenuli sa idejom da proizvodimo bespilotne letelice, a ne da se bavimo oružjem. I tada ste... Pogotovo što sam ja neko, ja sam jedan od onih koji prezire i mrzi oružje. Tako da, eto, uvek se desi to što čovek ne želi. A šta ćeš, evo? Muka čoveka na svašta natera. Uostalo, Mitrović već ima iskustva u proizvodnji nečega što je vredno prezira. Reč je o programu Pinka. Dobro, dakle, videli smo dron koji stoji na postolju i izbacuje mine koje se mogu hvatati golim rukama. Je li to sve? Ili DJ Jax ima još neki novi izum? Hoću samo još jedna stvar koja je spomenula, bio veliko iznenađenje, bio taj target. Target je u stvari ništa drugo nego meta. Mi smo proizvali jednu leteću metu, koja je jeftinija 7 ili 8 puta od običnog drona. Proizvodnja meta ili targeta, jer zanimljivo, target vam je inače meta, ako niste znali, već ima smisla, jer Pink ima bogato iskustvo sa crtanjem meta, koje je rekao Oliver Ivanović. A sada su, evo, otišli korak dalje, pa su počeli mete da prave i u 3D varijanti. Mada nije da na Pinku samo targetiraju, Željko ume nekoga i da zaštiti, kad zatreba. Vidite naše neke medije šta se sve tu nalazi na naslovnim stranama, prosto čovjek da ne pomre kao da ih uređio sam Kurti. Ne, ali to je... Nevjerovatno. Kaže, priznanje Radojčića je želja da se sačuva Vučića. Da li može to neko da zamisli uopšte kao... Ne, ali da vam kažem nešto. Evo, čekam. Pitanje Radojčića je želja da se sačuva. Znači, to je potpuno ludilo. Znači, svi znaju da Radojčić nije doktor kibernetike. Ili nije? Nije ni... Frizer. Nije ni doktor fizike. Znači, ovako, Radojičić ne samo što nije ni slikar, ni akademik, što reče Vučić, već nije ni doktor kibernetike, ni doktor fizike, što reče Mitrović, a nije ni frizer, što reče Sarapa, koji nije baš u potpunosti shvatio kako ovaj spin funkcioniše. Dakle, kolega Sarapa,
Ovako, da ne bismo morali da kažemo da Radojičić Krimos tomu malo kvari herojski imidž, mi kažemo, ok, znamo da Radojičić nije, pa navedemo neko ugledno, visokoobrazovano, intelektualno zanimanje. A Radojičić nije frizer, osim što je tačno, ne znači baš ništa! Ali, ne može se reći da nije jedan od onih, a to nije lako, jedan od onih momaka ili od onih ljudi na Kosovu koji koliko toliko daju tom življu našem koje je potpuno tamo oslabljeno i koje potpuno nema ni svoju policiju, ni svoju vojsku, niti na koga da se osloni. Bar neko ili neki momci su tamo koji su tamo odrasli, koji su tamo rođeni, koji tamo žive, nisu napustili Kosovo, nego žive tamo i predstavljaju im nekakav minimum nekakve sigurnosti. I hvala Bogu, i eto sreće u nesreći što naši ljudi na Kosovo imaju bar Radojičića, kad već nemaju ni vojsku, ni policiju, ni predsjednike opština, ni svoje ljude u institucijama, ništa. A zašto je kriv? Pa sticaj okolnosti. Istorijska nepravda. Kurti, naravno. Amerika, Brisel, Soros, Ku Klux Klan i svi ostali, sem vlasti u Srbiji. Ipak ni Radojičić, koji nije ni akademik ni frizer, ne može srpskom narodu da pomogne sam. Bar da jeste frizer, bio bi od veće pomoći. I zato ja mislim da neko odavde treba da ode tamo da mu pomogne. Ako ne možemo to da cenimo i ako nemamo minimum respekta prema hrabrosti nekih ljudi koji... Pa mislim, evo, što ti sada pa ne odeš tamo? Da sediš tamo i da se lemaš i tu goloru. Jeste, tačno. A evo ga, još jedan izum Željka Mitrovića. Sarapa koji sedi i lema se sa nekim. Dobro, da sedi, to bi mogao, to nije problem. E sad, da se lema, a više on da se šljema. Ili da tuče, mislim, jednu podmornicu za drugom. A možda i vi, gledalci, treba da stučete jednu pre ovoga. Evo, ni ja nisam toliko hrabar da bi išao sa tamo. Mislim, ne znam, možda bi išao, ali... Imam puno poslova ovde i zakazanih stvari. Ima nešto zakazano. A kad vam je, kažete, ta odbrana srpskog življa, tad imam zakazanu vožnju rolerima oko fontane. U utorak bih možda mogao, ne, dolazi mi diler za raketice. A već tamo onda od petka sam unavailable, snimam 16 novih pesama koje sve zvuče ovako.